Ja se stvari naljutim na svoju Matiju jer mi nekad nije jasno, majko mila, pa daj nešto napravi. Pa ne reagiram nikad odmah u tom trenutku, možda mi je došlo nakon dan, dva, u stvari da sam bila svjesna. Pa fenomenalno, mislim, prve dvije uloge u životu koje sam dobila, za obe sam dobila nominaciju, tako da, wow. Ne, ja sam mislila da su sve dodjele nagrada za ovu godinu gotove i da nekako i ne radim ništa novo što bi moglo biti nominirano za nešto da na kraj pameti mi je bilo da bi... Sada nakon Sarajeva prošlo ljeto mi nije padalo na pamet da bi mogla za išta biti nominirana više, tako da super. Pa prepoznaje da prvo jako čudno jer sretneš nekoga, onda prvo gleda jako dugo u tebe, onako neugodno i onda ne znaš zašto gleda u tebe. Onda on te pita koje se znamo i onda ti kažeš onu glupu stvar kao televizije i onda kao ima je, moš mislit. Ja kao jes televizije. Super, ja jako to volim. Ja baš volim kad mi prilaze i kad žele pričati i kad kažu šta im se sviđa. Ja volim te stvari. Ovo je bilo baš na rez odjednom. Da svi znaju. Da, baš je bilo i... Ma super, jako je to lijepo. Pa ja bi da ima 128 miliona sezona kumova, ja ovo ne bi htjela nikad prestati snimati jer je prelijepo. Ja bih voljela da ljudi vide kako je tu, kako je živit sa svim tim divnim umjetnicima i ljudima i iza kamere ti ljudi koji su tu. Postaneš obitelj, stvarno je lijepo i stvarno je uživancija raditi. Zato u stvari možda jesmo toliko dobri i gledani. Na primjer, ne svađamo se kao obitelj jer tu imamo to kao nemamo se potrebe svađati. Se valjda svađamo s nekim kući. Ali kad nekog boli ili kad se nekom nešto lijepo dogodi kao, ne znam, rođenje djeteta ili nešto, onda smo svi tu u tome. I eto, to su te neke obiteljske situacije kad, ne znam, kad si umoran, donese ti neku, potpuno random ti donese onako čaj ili nešto, jako je lijepo to. Mislim da nismo baš slične. Mirna je i prgavija i jako sam, kad imam neki stav, imam stav. I borim se sama za sebe, dok je Matija tu jako podređena obitelj i neće baš biti glasna i neće baš govoriti šta misli. Ja se stvari naljutim na svoju Matiju jer mi nekad nije jasno, majko mila, pa daj nešto napravi. Dosta me ponese pa su mi onda govorili kao aj ne toliko. U stvari priprema za snimanje je najviše se posvetim tome što ću jest taj dan. Ja znam da to nije možda vezano usko za glumu, ali jako usko vezano da nisi gladan i da nisi nervozan i da se možeš skoncentrirati. Tako da u stvari priprema je ono šta jest taj dan, kad se probudit, kad sve ostale obaveze u danu izorganizirat, a tu si više manje cijeli dan. Tako da to je priprema za snimanje, a ovo tekst i to radimo tu. Pa evo, kao što znamo, sa kraja prve sezone Matija je trudna. Tako da pa izazov je bio i za mene veliki, jer isto nikad nisam bila trudna u životu. Tako da i Matiji i meni je po prvi put. Tako da se eto snalazimo i hendlamo s tim. Dosta dugo. Ulozi budućeg tate. Pa smotano. Smotano, trudi se, ali i dalje je jako smotan. Ali se trudi. Pratite dalje seriju Kumovi i snalazite se s nama u novim avanturicama.